Naš SDS gleda. Kada musikaja? Lisa, Lisa.
Radi šta, Brančević? Evo snimam bojovnika. Pasoš! Koje da je Sad ja ovo izgled. kikaš. Evo planica i traktor. Kako ti nešto si? Pušta tamo biti jedne. Češ po kalaša. Zibo si ide kalaša. Dobio tu rampu. Hajde Klić, hajde. Hajde, snim. Rekao. Hajde. Ufatio sad, malo te ufatio, gotovo. Ti sredio, jesi? Polako je to baš. A digni rampu, kad da se nadvinje, ja ću ovdje. Gdje snimaš tada? Kad najde auto neko. Češ po kalaša. Ajde po kalaša, ajde. Ne mora, nema ima pištol taj, ne mora. Snimit ćeš šumu za njim.
Malo više desno, zna. Desno je. Eto Niko. Jebote. Upalni se ići. Ne ubićeš. Malo tako uđe. 3,5 tisuće i... 3,5. 2,5. 2,5. 3 tisuće. 3 tisuće dođe u Golicu. Buvajcan kaže da su pitali od njega svi. I snajper je sjebao. Je, godinu dana. Koliko je domet? Evo ovdje. Pa domet imamo velika, moraš ganjati do kilometra. Pravo je. Može drveni. 100% u redu. Bo na 800 ne mene. Ono sve plastično. Je, plastično. A, kudek. Ovaj koliki je težak je. Ima oni ispod slični vaki sa... Mora se naviti na njih cijevi. Još preciznije. Sad ima još. Ima još sad. Barešić. Ovo, Saši, gotovo ti. Dolazi isto od tromboni. Dragane, tu imaš te tromblonske metke i tu domku neku, da nema u to. Evo ga mi ščipat, mi ćemo ga ščipat.
Nemojte jebati. Evo ovo samo. Krvavo još. Neka. Nije dobro. Nije pa to. Ime, nemoj me zajebavati. Gabi u tu! Kako je moj Jozo? Kako se sluša vojska? U baku! Je het kome. Je roka mi idu koji je. Gori iza. Je. Ako je ovdje. I ovdje lup. I ovdje. Očite malo pa. Morate i opet ono brano, klikne prijavno strave ako nam je dobro. Dobro je bilo, dobro je. Ja i on Ivan Otačeru prikom, gdje on ima. Ovo je dobro čoveče. Šta su dajte? Da vas puste, imate kesa. Jozo! Ovdje vamo, ono. Ti piju magazin Nema daju. Nemoj, ja iđem pomest ako će ono. Nemoj doli. Pa nako u autu pa, kako neće biti? Ovako znam da ovdje. Je, vas pusti. Hoćemo, daj. Nego onako je spustimo za režimo. Ajde, vidi tamo Bog. Kuda Gdje da je? Tamo vidim. Nemoj! A ti je ona velika tesija jeboje, maja. Kako ne valja, kako se onda je valjala. Opro je ja, Ne valja kako na nobu, tako i na zemlju. Prvo naš svak dan je dajem na kad Bravo Marija, milosti puno Gospodin s tobom, blagoslovljena ti si među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, majko Božja, Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tvoj nam je Bog stvorio i blagoslovio, Otac, Sin, Duh Sveti, u ime Oca i Sina i Duha Sveti. Amen. Prijatno! Stvorio taj pojel. Daj nož malo. Nije moj nož, ovo je tamo mi dosta. Mirkane, eno ga nož na stol. Ima salati, pa bit će vas naći u salatu. Dobro, Mirkane. Gore salata ispred, ajde. Sutra ćemo salatu. Jebo ga, mjesec liče. Jopi, da svi. Bilo je, evo, Daj mi stol. bravo, A kup! jeste prionili odmah. Daj pivu to jo. Sve salate najbolje meso. Natra im po pivu. Daj pivu Bog. Mami se ne ići. Je. Što ti kad mene? Evo sad,
Ajde, ajde. Aha. Malo duže. Ništa niko, samo ja malo. Ništa niko, ništa. A ti boja. More vam ga biti ridana. Samo mora. Evo ti Bovića. Evo ga. Hvala Bogu. Ma di si je? Bravo Miru. Bravo, kako je? Evo se ruže kozlečkina. Jesi je morao pita kakva je ta. Možda i nas kujinu da se ja malo ogledam. Čekaj, tamo. Kuvare. Ako vidi ovo. Gdje je ta pija? Joze, nemoj strmu glavu, da neku gledaš. Jozo je važda neku dobiti, ja ne znam. Jozo, ti velika kapa je gore. Daj kapa. Ja Miru. Kapu, daj malo. Evo ta čima. Ovdje nam je čak. Odlično se ostalo, potrebujemo po 2 dana. Ajde jednu kupe. Pričam vam nešto. Jedno će vam posla zapiva gange dok nam Mio doje, a ti čuvaj klipa. Ajde, ganga je već bolan. Ne, to počeo. Imamo još niko 10 ljudi na straži. Nek te misli. Kakvi ljudi? Ovdje vas 50 još. Glavnicu natrag. A pojačanje samo što nije stiglo. Ovo su sve sabunja i to. Ostavite zastavljate. Ne smije spustiti uvo! Jedaj, sad! Učali ga! Sad! Kad vi noge igra? 7! Ej, tako je se ja stav! Nek tu čovjek, Gotovo! 19, 21, 2. Gotovo, vama drugi. Nek fali! Big pale! Naše je bilo! Big pale, ja sam rekao! Biži gore! Aha! Šutla! Evo piški! Ima! Evo Ivan će pisku nabaviti! Ja ću odo! Biži! Jesi gotov?
Gotov sljedeći! Nije treba baš polje. Pa tu dobro. Skoči Mirko, sad skoči pa onda koliko može dobro. Ušu dlu! Ajmo! Nemoj me baš! Ajmo ušu dlu! Išla sama! Gotov! Ajmo! Upati! Hvata! Gotov! Gotova Ivica bola nutra. Kako samo hvataš? Daj, podaj se, daj se. Gotov! A ti vete, kaj? Kad mene Ivicu vide, znaš da mi igramo klisa i pale. Ajde! Sljedeći! Došli, ideš ovdje. Žigo je! Sljedeći! Žigove se, Žigo! Gledaj!
Ovo samo čelo vidi izlaz. Česko. Ovdje ja ništa ne mogu, gledaj. Gdje je crkva?
malo. Nemoj. Evo ga, još jedan za Sarajevo ide. Tamo srednji. Ti je otišla visoko u pičku. Je ubrdo gore? A ubrdo? Ubrdo je skroz gore. Ma žena ima, kosaca ima. 2, 4, 6, 8, 9 osoba ima. 9 osoba, kosa. Da. Zbogili? Ma kako? Ovaj ide nisko, ovaj mogu. Sad gledaj. Ako je pogodila, onda biži. Evo je. Opet nije užito. Udarila. Udarila je. Tamo negdje oko škole. Ili možda čak prebacila. Meni imam dojam da je prebacila. Da nije... Sad je trenutno fuga stavu na granati, sad bi se morali, ono su one granate vam se ne... Sad će ona dimiti, jel? Jer bi imate zalegnula dok padne, ustanu. Znači blizu onda neki zalegli su sad, jel? Ti vidiš da ništa? Vidiš li žito? Pravo ispod škole. Je. Vidim žito. Sklonili su. Ozda su počeli kosti, jel? Dozda je dozga. 4, 10, Zalegli su. Nema i sad. Mora je blizu onda oko njih.
Ma i majko im je. Pukla Iva, ali ne vidimo di. Pukla je, ne vidimo di. Ovo bez dimne nemaš ustanoviti nikako. To je naše selo. Ovo je Vinjača, nekako znam se gdje koji. A odakle ste vi? Iz Osijeka. Nema na ovo se ništa ne vidimo. Čije je ovo? Tvoje? Vidite li ovca? Šta li je ono? U redu. Ima vam u desnom oko školi, Zagreb. Ne znam, nisam ni gledao tvoj dalje škole, gledao sam ove kose. Nisu to ono ovdje. Jeste. Ovo ti neka trava ili kamenje, ono unutra. To je sad pored Zvirnjače pala dimna, obilježavajuća. Da nije ovo bojni otrov. Nije ovo obilježavajuće. Sad će oni oprat dok se obilježavajuće od Zvirnjače. Sad u tom žutom žitu ispred škola. Treba biti 3 kosta hode. Čuo se radi ispalila sam je tamo strane. Ovdje je dvojica sve, a Luka me čini da dimi, no onda je baš nešto. Di? Ovo dole. To je bitno. Mene dvojica se digla. Kao da se malo dima vidilo. Da mi imamo ovakve granate, pa onda bi mogli lako, znaš. Ovako mu zapavljati. Pa mogao bi korekciju vršiti, vrlo lako. Vidi avion iznad nas, točno iznad nas, gledaj, gore. Ko? Avion? Gdje je bom? Evo ga, prošao nas je. Evo ga ovamo. A nije ono bio dim, ono onda neki kurac. A ono ovo su ovce vama, jesu? Jesu. Ono dole. Ja sam izgovorio. E sad ćeš topat sekunde koliko pada. Sad će zvone prisilit, evo John gleda. Nije, opet su lebešćini, vidi, jesu. Nisu, kose još. Evo oni su ispalili tamo iza Vukovska, sad se čuti. Kose, još kose. Trebali bi leći. Evo, čulo se. Pala je. Još kose, ne li da ih. Ali oni su ispalili tamo. Ispaleno iza Vukovska da svitlo. Odnosno iza Ravanjskih vrata. Da, i tamo. Još se nije čuva detonacija. Ništa kožitar nije pao. Ništa? Detonacija još. Kose još. Možda nije eksplodiralo? Mora da nije eksplodiralo. Čula si sad detonacija? Jeli? Jesu malo prije bilo. Čulo se. Čulo se, ali ono kose ide. Znači nije blizu njih. Tamo dva vamo, neće ono ko kosi popravu. Jedan iza drugog. Ja. A da veli ako im padne blida svi ne poginu. Pa opovi znaju i oni. Možda je moguće i da su natrali, znaš. Ako ima jednog zarobljenika natrali su.
bolje mu bilo da i pogine nego da onda kosi. Diže? Ona tamo stojica su. Slučajno me, ali ne diže. Diže? Je pukla? Ne, opet su legli. Sve vidu što. Čekaj samo. Ima teka da vidim kako sam. Voli? Eto liz tamo zakačen gore, odakle.